Dragi lavovi, ovo je video za vas sa tumačenjem karata za mesec april 2024. godine. I osnovna energija koju vam donosi april jeste da se posvetite nekome, da se posvetite nečemu, da se posvetite nekoj osobi, što može biti romantično partnerstvo ili partnerstvo bilo koje vrste, u kojoj možda nećete zvanično potpisati ugovor, ali ćete se naći u nekoj situaciji gde ćete dati svoje obećanje. Bićete stavljeni pred nešto čemu ćete željeti da se obavežete i da obećate da ćete nešto ispuniti. Ali potrebno je da dobijete i jasno razumevanje tog nekog vašeg učešća i vašeg dela u ovom partnerstvu, u ovom posvećivanju. Zato istražujete šta je ono što vi očekujete od sebe, naravno ono što očekujete od sebe, da postignete vašim učešćem u ovakvim partnerstvima. Kada dobro ste informisani svojom motivacijom, svojim nazorima, svojim snagom, istrajnošću, posvećenošću koju želite da uložite u ovo neko udruživanje i ovo zajedništvo, će vam dati mogućnost da daleko protočnije prolazite kroz život uopšte, jer ovo partnerstvo će vam obezbediti neki pozitivan uticaj i biti vam negde podstrek, čak šta je i ostvarivanju nekog višeg cilja životnog ili na mestima gde biste inače gubili ili fokus, ili snagu, ili motivaciju, ali će vam služiti. Kao što sam rekla, ovo može bude posvećivanje nekoj osobi koja će biti na vašoj strani, koja će vas nekako pogurati negde, onda kada biste vi gubili snagu, ili ćete se posvetiti nekim navikama, zdravim navikama. Znači, dajte obećanje sebi u pogledu osvajanja nekog svog ličnog vrha, jer to vas gradi, a uvek kad ulažete pozitivno u izgradnju pozitivnog negde životnog stila ili stava ili da razvijete više samopouzdanja, to odmah ste čvršći unutar sebe. Tako da, znači, imat ćete takav jedan set energije gde ćete biti stavljeni pred nešto da morate da se posvetite. A svakako ovaj mesec dolazi da vam predstavi i neko izobilje, jer upravo možda do sada niste mogli da se posvetite zato što ste smatrali da vi niste dovoljno ili da nema dovoljno dobrih ljudi, da nema dovoljno ne znam čega, već da biste vi mogli da se posvetite na jedan određen način. A kako to izobilje vama? I uglavnom je ovo izobilje koje te neke materijalne sigurnosti i stabilnosti. Jeste da prestanete da zanovetate, da prigovarate, da kukate, da nema dovoljno. A druga karta jeste da imate hrabrosti da tražite pomoć i da primate pomoć. Vama u stvari dolaze ova neka posvećivanja, jer dolaze da vas iznenade tamo gde biste možda rekli da nema dovoljno dobrih ljudi, nema dovoljno sposobnih ljudi, nema dovoljno odgovornih ljudi. Ili da nema dovoljno dobrih sistema vežbanja koji će vama pružiti mogućnost da izgradite svoje telo, da nema dovoljno, vi nemate dovoljno resursa da biste se posvetili nečemu što je bitno vašem srcu. A onda vam dolazi iznenađenje koje vam ruši ta negativna očekivanja ili negativnu perspektivu da biste prestali da zanovetate. Međutim, ovdje je i poziv da ako želite da se posvetite, na primjer da imate romantično partnerstvo, prestanite da kukate da nema za vas nekog ko će biti na nivou vašeg srca. Prestanite da kukate da nema dovoljno para, da nema dovoljno radnih mesta koja nude nešto što bi vama prijelo. Znači, vi unapred učestvujete tako što ćete prestati da percipirate nedovoljnost. I imajte hrabrosti da tražite pomoć i da primate onda kada vam pomoć dođe.
Samo ovo, to je otvorenost vašeg srca. Zapravo, ovo neko posvećivanje, potpisivanje ugovora ili obavezivanje nečemu, jeste kao bračno obavezivanje i brak uvek je zasnovan na reciprocitetu uzimanja i davanja, to je davanja i primanja. A vi niste imali do sada hrabrosti niti da tražite pomoć, niti da primate pomoć od drugih, zato što ste možda suviše se oslanjali na sebe, na ono što vi samostalno možete i niste održavali svoje biće na nivou balansa davanja i primanja, to jest niste imali protočnu energiju. I zato su vam možda i komplimenti bili neprijatni da primate, ili određeni komplimenti u određenom segmentu, zato možda umanjujete i vrednost svojih produkata, pa ne možete da procenite vrednost nečega ili da cenite sebe više da biste se zalagali da dobijete posao koji se plaća više. Osnovno je samo da vidite da vam je neprijatno da primite negde kompliment. To već pokazuje manjak vaših vrednosti i samovrednovanja. I zbog toga vam dolazi poziv da počnete da tražite pomoć tamo gde vi nemate dovoljno snage da izvedete nešto sami i zbog toga što nemate snage vi biste počeli da kukate. Znači da za vas, da vi niste adekvatni. Tražite pomoć od nekog da nešto završite, da dođete do informacije. Slobodno tražite, niko neće misliti da ste glupi zato što nešto ne znate ako pitate prave ljude. Znači, i budite otvoreni sa svim tim nečim što tražite. Ovo je znak i da u vama se pruža neka pomoć, možda duhovna pomoć, možda nemate dovoljno strpljenja da saslušate odgovore na vaše molitve, da možda ste još uvek se ustručavate da tražite božansku pomoć, da nemate dovoljno svesti da trebate da tražite non stop od svojih anđela usmerenje, znake, sinhronicitete, da se usklađujete sa tom energijom da biste videli da su svuda božanske odgovori. Ali vi morate da se otvorite prvo da tražite, da biste imali dovoljno otvorenog uma i srca da primećujete da su znaci svuda oko vas. Da biste se posvetili možda uzvišenoj duhovnoj putanji i održavanju te konekcije, da biste se posvetili drugim ljudima koji mogu da vas posavetuju i koji su kvalitetni ljudi. Ali da shvatite šta je ono što vam oni nude i da je to upravo nešto što razvija vaše biće na neki način. Nije stvar u tom fizičkom možda poklonu, daru ili onome što vam nude, već da je to negde na nekim višim energetskim nivoima. A kako će proticati mesec april za vas? Jeste feeling the world ili osjećanje sveta. Uzvišenija perspektiva ili pogled uzvišenije perspektive, zemlja između, znači teritorija gde niste na starom, a niste još uvijek na novom tlu i da poželite svoju zvezdu. April vam donosi neku vašu empatiju kojom osjećate druge ljude, osjećate svet, da bi vam pokazao neke vaše vlastite granice, i da shvatite gde bivate možda preplavljeni onim što se dešava u životima drugih ljudi. Jer vi morate se posvetite. Možda vi se osjećate preplavljeno nekim svojim emocijama, nekim doživljajem sebe na neki način, da biste mogli da postavite zdrave granice kojima birate stvari, kojima utišavate i umirujete tu preplavljenost. Svakako vaše granice će vam negde biti postavljene da biste shvatili kako se bavite sobom i koje stvari birate u svom iskustvu, da im se i dokle im se posvećujete, isto koliko drugim ljudima ili svetu u globalu. Jer mnogo toga ćete osjećati. Vi ćete osjećati sve i svašta u svetu na svaki mogući način. I možda bude baš podstaknute neke vaše rane ili vaša empatija gde nije sazrela da bude božanski dar kojim ćete vi da iseljujete i da doprinosite svetu, već u stvari osjećate da ste tu, da vam se tu crpi energija.
kada ste sa nekim, kada pričate o određenim temama i možda otkrijete međusobnu zavisnost u odnosu na nekoga ili na nešto, da biste mogli da shvatite koja granica je ta zdrava granica u kojoj znate dokle idete vi, odakle potiče drugi, koliko koristite bilo šta u svom životu i da možete da verujete svojim instinktima kojima vi negujete sebe i da praktikujete da kažete možda ne ili sebi ili drugima. Jer, kažem, ovde zavisi da li se vi posvećujete nečemu ili nekome. A tamo gde možda mislite da nemate dovoljno snage, da nemate dovoljno samopouzdanja, da nemate dovoljno čvrstine, možda karaktera, da postavite neke granice, vaše više ja ću vam ponuditi uzvišeniji pogled vas i da možda iz te uzvišenije perspektive vidite gde na silu hoćete, gde još uvek ste grubi prema sebi, gde ne znate da sa ljubavlju postavljate granice zato što je to najadekvatnije i za vas i za tu drugu stranu, za nekoga ili za nešto sa čime želite da imate neki skladan, balansiran odnos i da imate taj protok, da slobodu, da se pita, da se traži, da se nudi. I iz te neke uzvišenije perspektive, vi negde svoju empatičnu stranu ćete shvatiti drugačije, međutim, nećete moći odmah da pređete na stranu onoga ko zaista je taj uzvišeni iscelitelj, koji ne pati sa drugima, već zna čime raspolaže i zna kako koristi svoje saosećajnost, empatičnost sa onim što drugi prolaze ili empatičnost za sebe, saosećajnost svoja vlastite doživljaje života, nego ćete u aprilu u tom pogledu biti u nekom prostoru između svega. Niste više stari identitet, niste još ni nov. I ovdje možda uživajte, eksperimentišite sa određenim osjećanjima, možda izvlačite prošlost gde ste se osjećali preplavljeno, gde niste verovali sebi ili verovali drugima, ili niste verovali da nešto možete da dovršite do kraja. I ovo je prostor i vreme u kome obezbeđujete sebi da postanete na pravi način uzvišenija verzija sebe. I jedino što vam je tu u tom prostoru, iako je tu teško biti, i pogotovo ako to se otegne, međutim, otegne se ako vi čekate da se završi. A ako se vi interesujete i istražujete, ispitujete, bavite se time, svim tim što je sada vama novo i što vam daje uzvišeniji pogled, onda je na vama da poželite ko vi to onda postajete. Ko vi to onda postajete u tim nekim posvećivanjima? Da li očekujete od sebe da postanete prava, uzvišena osoba ili gajite očekivanje da ćete biti uspešni samo? Ili da će ti neki drugi ljudi početi da rade za vas nešto? Da će posvećivanje vežbanju da vam obezbedi da imate 15 kg manje? Znači, da vidite ko vi postajete iz ljubavi što ste se posvetili vežbanju, u tome što ste se posvetili nekom poslovnom partnerstvu. A ne da vam to partnerstvo obezbedi uspeh u svetu i da svet zna za vas, da čuje vaše ime. Znači, šta vi unosite i poželite? Poželite tu neku možda do sada nedostižnu zvezdu, ali za vas ko vi postajete i ko vi sad tek možete da budete i šta je ono što možete da ponudite. A ne ono što se vama obezbeđuje u udruživanje sa tim nekim stvarima ili ljudima. I u ovom mesecu prolazimo jedno značajno isceljenje i to na nivou našeg identiteta, ranjenog ega. A ono što vi prolazite kao isceljenje, to je inače isceljenje koje se pojavljuje u toku pomračenja sunca, to je ljubav. Tamo gde vaše srce je u ljubavi bilo izdato, gde je osjećate da vas je neko ujao za srce, da vas je ostavio, da ste odbačeni, da, kažem, te neke izdaje, prevare,
prešao vas je neko, pregazio vaše granice, pljunuo na vašu ljubav, na vaše srce. I sva ta neka pitanja ljubavi jesu ona koja su u vama, gde vi sada vidite da želite da sebi pružite neku ljubav, gde ste sposobni da date, da priznate da imate plemenito srce i da želite da, da se posvetite svom srcu, da budete partner svom srcu. Da li ste spremni da potpišete taj ugovor sa svojim srcem, ono što vaše srce poželi, da vi nećete štediti ni resurse, ni vreme, ništa da ispunite tu želju vašeg srca. I sada gde osjećate da niste vi adekvatni, tu vam se nudi isceljenje. A inače, zajedno sa ovim isceljenjem imamo jako puno, to jest isceljujućim energijama i prilično destabilizujućim energijama u toku ovog meseca, imamo jako puno uzvišene pomoći koja je ovde da, da bi nam pomogla da integrišemo više tih božanskih energija. A uz vas je hope ili nada koja vam donosi ljubav i prihvatanje. Da shvatite da je ta ljubav u vama, da je to vaša ljubav. Nemojte da čekate ljubav drugih ljudi, nemojte da čekate ljubav masa u smislu da vas oni prihvataju, da vas slave, da vam aplaudiraju. Samo vaša ljubav je ona koju je potrebno da prihvatite. Ono što je veoma bolno kod velikog broja ljudi, a to je kad shvate istinu da nije njima teško da možda prihvate kompliment ili ljubav od spoljnog sveta, već da im je teško da prihvate svoju vlastitu ljubav. Zbog toga što ste principirali da ljubav mora da dođe od drugih ljudi, vi niste se usuđivali da pružite sve što imate kao vrednost, da bi moglo da vam se vrati takva vrednost. I birajte neke ljubazne misli, ljubazne reči koje ćete prvo da nudite sebi, da uvek razmišljate pozitivno, sa ljubavlju, o ljubavi da mislite, pričajte o ljubavi sebi i budite ispunjeni tim rečima ljubavi, nežnosti, pažnje, na svaki mogući način, jer što više sebi budete davali, sipali ljubavi u sebe, to ćete pre da se isceljujete i pre ćete da vidite tu uzvišeniju putanju nade, vizije, budućnosti, onog što sada dajete kao ljubav, to je zalog za sve u budućnosti što vas čeka i što ćete tek naplatiti, je uslovno rečeno, da će vam se isplatiti na daljoj putanji. Tako da izgleda, vi ulazite u neki partnerski odnos sa sobom, ljubavni odnos, brak sa sobom, da biste videli da ima nade u budućnosti za vas kako niste do sada mogli ni da se nadate možda nečemu. A također susret sa pitanjem životne svrhe je nešto što nam obezbeđuje mesec april, zato poziva na neko angažovanje, zato predstavlja negde stvari koje osjećate kao svrhu, a nešto što dolazi u mesecu aprilu da bi vas vodilo putanjem životne svrhe jeste vaša senzitivnost i to je bavite se pitanjima senzitivnosti da biste isceljivali one delove koji su bili ranjeni i kroz tu ranu ste percipirali i druge. Otvorite se da postanete još senzitivniji, osjećajniji. Kroz taj razvoj vaše senzitivnosti vi ćete postati otvoreniji za suptilnije energije, kojima ćete očitavati uzvišenije poruke. Svakako ovde vašim većom senzitivnošću vi postajete negde iscelitelj. Imam osjećaj da za mnoge od vas isceljenje je mnogo bliže i da je isceljenje u stvari negde i vaša životna svrha, ali dok ne postanete senzitivni nećete moći da shvatite koja vrsta isceljenja, kakav ste vi to iscelite. I također u mesecu aprilu dolazi jako velika količina uzvišene energije koja vam nudi aktivaciju, neke vrste vas aktivira na dalji rast, razvoj, a aktivacija za vas jeste uzvišene muške energije. I ovo je frekvencija koja podržava vašu snagu, fokus i onu aktivnu
stranu vas, ona koja preuzima akciju, dopuštajući da izrazite sebe dok pomažete sebi da iznesete svoje snove, svoje ideje u formu, da se bavite svojim snovim idejima i da ih oblikujete u neku fizičku formu, i to sa ljubaznošću i sa mudrošću. Ovdje balansirate u velikoj meri ovo iscjeljivanje muške energije koja se bavi aktivnostima, koja organizuje, koja preduzima akciju, koja iskoračuje, da biste mogli da se bavite sa tom energijom, ne da biste se borili sa svetom, već da je koristite samo za oblikovanje svojih snova i da, svojih ideja, da biste mogli da živite život iz svojih snova. Ali učite da izvodite te akcije sa ljubaznošću, sa mudrošću, sa odmerenošću, sa skladom. Tako da to je aktivacija koju primate i naravno ja vam želim svako dobro u ovom mjesecu i sa ovim veoma interesantnim energijom.